kolege, molim vas, samo trenutak. Vi znate da deca za nas često kažu da smo pristrasni, da ih ne volimo i da znamo da ih uzmemo na zub. To uopšte nije tačno. To naravno da nije tačno, Kajo. Ja sam zato pozvao jednog istaknutog člana đačkog parlamenta, učenika kog svi vrlo dobro znate, da dođe da se sam uveri u to da to nije tačno. Dođi ovamo, uđi slobodno, ajde, slobodno. To je Petrović. Da. On će sada pred nama ovde da iznese sve naše bisere kojima se oni smeju i vidjet će da mu ništa neće biti. Sad ćeš da se uveriš kakvi smo mi ljudi. Evo, ovo ti je scena, ja ću da odem tamo da sednem u publiku, a ti budi slobodan, navali. Evo, ajde, samo napred. Samo se vi smestite. Ajde. Odmah na početku da vam kažem da ovo nije bila moja ideja. Ovo je bila direktorova ideja, u ostalom, koji sve glupe ideje u ovoj školi. Dobro, ponešto glupo smisli Lidija. Nastavniče Smetana, pa vi umete da se smejete. Izvinite, ali mi smo mislili da ozbiljna muzika baš po vama dobila ime. Ali niste vi kralj bisera. Vi ne možete čak ni da konkurišete nastavniku fizičkog. Da mi Milanče nije predavao fizičko, ja nikad ne bi naučio da za vreme napada neprijateljske artiljerije treba da se bacimo na pod u visini patosa. Ali čak ni nastavnik Milanče nije kralj bisera. Slušajte, odmah će vam biti jasno čiji je. Pažljivo prebrojite koliko na dijagramu ima A-ova, koliko B-ova, a koliko C-ova. Zatim zapišite čega ima više, B-ova ili C-ova. Nisam baš tako rekao. Nastavnik je Efta opet. On ne deli ljude prema veri, naciji ili boji kože. Za njega je svaki čovek ili imač pojma ili nemač pojma. Proučavanjem narodnih epskih pesama kosovskog ciklusa naučili smo da je kosovka devojka začetak Crvenog krsta. Sunđer, gde je redar? Upitala bi nastavnica Kaja na početku svakog časa. Dobro, ne baš svakoga. I za sam kraj jedna onako pobednička izjava. Brak sa 2 ili više žena je poligamija, a sa jednom monotonija. Molim vas, jedan veliki aplauz za direktora Božu. Eto, jesi sad video kakvi smo mi ljudi.